tom momentu. Pa kod laži nije velika filozofija, znate, otkriti ko laže. Ja sam se sticajem okolnosti bavio problemom laži na specifičan način, tako da sam jedno vreme svog života posvetio i kao državni lažov, što javnosti ne zna da postoji takav jedan funkcija, ali to su one dezinformacije, priče koje imate prema nekome ko napada zemlju i tako dalje. Ali ovaj privatni posao, on je jako interesantan. Meni je u stvari najgori problem kod laži jeste kada klijenti dođu u agenciju i zapravo oni sami veruju tu svoju laž. To je onda nemoguća situacija, znate. Pa kažu, više puta izgovorena laž postaje istina. Jeste, ali vi jedete to što oni žele da čuju i tako dalje. Tako da kad dođe klijent i počne sa nekom pričom koja vi odmah vidite da to nije tako. Sećam se ko sad nekog u vreme onih velikih krize i tako dalje, došao u agenciju i rekao da je on dao nekim ljudima 2 miliona maraka. Dakle, odmah bi poverovali da je u ono vreme se dao da bi se neki posao. Ovolike su one bile rupe, pa je to bila voda. Odmah sam vidio i pitao, dođe ovo, odakle bi ovaj čovjek imao. Da ima.